Little bit. Još malo šimaš? Aj sad. Dobro, polje gore. Sad probaj, kad ideš prema dole. Šire sad. Ajde, šire. Prsti su van. Kad budeš išla dole, kukav vino. Unut. E, to da bi ti mogla. Ovo je već puno bolje čuče. Evo, tak bi trebalo. Da, ovo mene je sad ti... Mobilnost. Kakav mobilnost, sad si napravila super dobro. Muči te što ono ne valja. Jer si, ti radiš leđa, ti radiš good morning, to je naš set. Znači, ovo je puno bolji čučan. Što manje biti nagnut napred ravnim leđima i ako je moguće flat footed, ako ne, stavit ćemo nešto pod pete. Ako stavimo pod pete, stres na koljena raste. Malo se nagine na prsti. Znači, se, da, malo da se dignu pete, to se ne bi smjelo desiti. Znači, petama se gore. Ovo je već korektno. To je već korektno. Ajde ti napravi jednu čemu. E, ti isto. Digni se gore. Pre usko stojiš da bi uopće mogla biti sa ravno leđima. Van prste. I sad guraj kukove između koljena. Ajde, je dobro. E, to je već bolja situacija. Okay, ja ovaj čučan zovem sumo čučan. Ovaj zovem klasičan. Nije, nije to klasičan. A sad, ja, sam ti, ono, čim su meni noge ovako široko, širočerine ramena. Nema to veze. Ovdje je bitna jedna stvar, drž tu. Nemojte da vam se zadak ovaj prelomi. Znači ideš dok može biti ravna tu i ideš onda posle toga gore. Ono što je bitno ovdje je... Što je prije moguće ostane i ostane, okreni mi se profilom. Dakle, ide nešto. Odi dobro. Ajde. Sad, što je prije kad se ustaješ moguće, ajmo, kukove pod ne možeš pao, ajmo još ovdje. Ramena, znači, ajmo reći ovo, eliš ovo što ona, gledaj. Dole, gledaj, kad idu ramena gore, kukove, odmah pod uteg. Odmah pod uteg. Još ranije. Odmah sad. E, a sad ti meni reci, jel tako ne ostiš, kaj više, više. Ajde, probaj. Pa može. Ajde, još. Sad rast, odmah naprijed koljena. Ajde to naprijed. A? Da, ja tako je. E sad, kad bude još šire malo stanje. Kad buš išla dole, gledaj. Štanga će u momentu točno pod koljena. Nema veze. Ti sam ostaneš što je ravnije moguće. Ajmo. Koljena naprijed, fino. To. Ajmo, sjede dole, sjede. To. Idemo. Sad kad ješ gore, naprijed kukovi, naprijed. Tako. Ovo, gledaj ovo. Opet ovo. Da, tu moraju naprijed. Da, moraju, da. Da izmakneš se štanim, ajmo. Koljena naprijed sad. I, ne, to nije. Do nas sad si dupe pomišla. Ajmo još jedno. To je meni. Može. Ti radiš ovo, a treba ovo. E, to. Ajmo sad. Ajmo. Kukovi naprijed. Nemoj si baviti sa štangom. Samo odi kukovima naprijed. Ajde, ja jedno ovdje. Mene bolje koljena, ne znam kako se ja to izastavio. Si shvatila? Jesam. Čak smiješ biti gore zdrbljena. Nisam već da sam. Jer to nije velika težina koja će stvarati probleme kiči. Koljena naprijed. To. A ti nazad. Ajmo još jedno. Ovo na. Evo. Visi. Koliko ti sada ono će mi? To baš radite na koji dan, a još sam više u deadlift nego... Da, znam. Svi to čučan. Zato što tijelo hoće dole se sedi, sad kukuje sam, ovo konja napred samo. To! Evo rješenje. Znači, izmakneš kukove naprijed, nemaš briga. Evo, to je sve. Čak mi je neka dobra stvar da ona stvara te žive, znam ti se lasno trakom čak. To tak razbija. Samo šta je dobro, pazi. To je ipak jedan stres na koljena, dosta zato što smo. Tu imamo par štoseva koji su interesantni, zato što ovo je vježba za ovu. Dobro, dođi na mjesto, sve to dobro. Možda ti ja. Napravi par komara, pošeš na? Da, tako da bolje ovak malo leći. Eto.
Svi znamo da kad ajmo pruži ruke i noge, kad okrenem nutra prste, šta gađa? Kad okrenem nutra, to je petek, onda. I to je svima jasno. Ali ono što možete napraviti za rektu svemu isto, to je kad ispraviš noge, ajmo, da još probaš dići ovo gore. Znači napraviš ovo, opa, ovo. Eto, ajmo. Ispravi i još dignem. Pokaži iz dva puta, prvo samo ovo, pa sad vidiš, eto. Kužiš razliku? To ti je dosta za bitno za rekli. A ono što, je, što se nikako ne ubije na slici, to je ono što radite u negativu. To je sad interesantno. Kuži. Sad kad vraćaš dole, digni konja na gore. Gore. Vraćaš dole, a vraćaš dole, dole vraćaš. A digni koljeno. Ali vraćaš dole ovo. Koljeno nećeš. Kužiš to, ajmo ponovo, op, koljena gore, a vraćaš to, kužiš sad razliku, to moraš probati. Aha. Vićeš, ne vidi se, ali ubija. To mi šače. Tako da. Ovako, ja dođem. Šta je tu bitno, opće, kod zadnje rože? Kuka me gura dole. Ajde, da. Dobre me guram u dole. Da bi to napravili, odnosno se vidi, odigneš ovaj dio kod bolje, aj sad to digni u zrak, eto. Onda si ti napravio ovo. A ne ovo. E, jel da je kontrakcija puno veća? Druga, ajde probaj, dići stop kada legneš. Stegneš guzicu sad. Aha, da. Sad ju stegneš. I drži ju stegneš. Drži ju stegneš i probaj raditi. Držiš ju. Ne, puštaj, ali dobro, to je malo u koncentraciji. Da. Samo ti nju stegni, od početka, sad je stegni, drži tako. Ajde, radi, se stegni to. Isuse Bože. Da, to je sad isto. Druga stvar koja možete povećati jako kontrakciju bez težine. Ajde, samo ovo napriš, plantarnu fleksu. Ajde tako radi. Tako je, da. I onda imaš brucu. To je do grča. Isključi vis. Da. Znaš, to je onda do grča. I gore, dole kukovi. Da, Miki. Gore, pa drži stalno to gore. Je, nemoj to je to više. I sad imaš još jednu, vrat se. I ovo, dobro, ajde. Ajde sad. Znači, kad je tijelo gore, gori je to ubija. Ajde, probaj sad. Kužiš to. To su sitnice koje će popraviti ono drastično.